Jer ako se nakače korače neki, znaš, nešto da diče. Ne hoće. Mogu ga izvuče. Zapravo, kao tenčina igra, ne možemo održi, a ovdje sad će ga vrati. Ne. Gdje? Sad se vrati. Jedna ruka ovdje gore. Pravo se vrati. Kuga izvlači, a ova ruka izvlači ga naša. A ako pustu letiš bez jaja, viš gdje došli, malo šta pa.
šta, sam je vidio. Što je spustio? Šta je dobro? Što bi rekao razlica, drži trening, moj beknik, meni mi kaže kad uđeš da ne mogu vidjeti, uđeš po ulicu, malo dete. A ja mi tako da slušu, kažem, ljudi dođu kući, malo dete na držuru. I drži trening, kaže, odavde, kaže? Hvala bili pravi i tornije ruke. Pa kada je to, kaže majstor, veći došli, kaže ti ima tornije ruke, da. Довој го болje vrijeme. A? Ti možeš koliko? Da. Okej, jako slično tome. Skoro isto. Skoro isto. Znači, isto barva ruka ide, odavde, samo ruku baciš iza. I dođeš. Razlike u poču gore. Znači, zapišao. Znači, utrpi. Ili sam ovako, da. Sad. I na drugu stranu. Okreni više. Uči. Tako. Note, lagano. Hvala, ajde, stara si. Platiš mi. Evo ti pođe. Mora da s neke strane ekipa službe, znaš, pa hoda rano sve. Hopa, znaš šta? Pa znaš kad se kupa, tam ima i dron, bora. A kad prca to ne treba da pita. Nije bi vete šoli kako pa. Šta ti mi zje? Ovaj Mirek kad nemaš šta da radi u Englesku, i kada smo čuvajte tamo stribo reši. Ovaj čuga. Dođe vežba ovdje, nego da mi. Još jednom. Sviđi mi što lično sam, a ovaj. Što mogu izbačiti toliko u stranu? Znači dovoljno je, kad si radio isto što. Šta ne budiš da se smijem, kao da muči. Jer u tipu kao teči rajger. Ti kreniš da pratiš jebe i automatski ti ide gore lagati. U tom slučaju kad modi da lako. I patiš i vrčeš lakat gore sa rodom. Ja sam inicijalno digo ovdje da lako ti što znači, ti ne već sa ovom. Sad gledaj. Sa ovom. Ja bi lako dolazno položen za... Svi ti malo lakše ti žići tako čovjek. Ipak i već neko. Razradu da zemaš ti mačanje. I zemljeno deca kako gledaš. Evo ovo je slađan, ovo je. Koji ti kad se budeš u širok. Hoćete namješta potom? Morat ćeš preko gledalo? Ko Mr. Bean kad je vadio zub? Popravio. Pa krenuo snimati. Eđe, neće ni mene. Ajmo, istipa, da. Zdaj, ajde ovdje. Okej. Dobre, ajde. Isto prvo tako. Isto do. Evo posle dolje rukove. I učite kretati. Ovo što je to na pištolju. A na pištolju. Znači ako se ovo digo, ovo izvuče. Mače. Jer tam se radi dobro.
teži način da se statičan, jer ovo je konj, samo molitva, ovaj pomen. Kretanje majka za sebe, ovo je teži način i lakše. Nemaš u licevom kretanju. Uvodite neke teoretski verujem da se rekao teže tebe. A se uvorio? Pa se uvodio samo rekao poveri. A mora budeš u kretanju. Ljuti ga. Pa znači vas kriva, neće niko da veruje da je bio na treningu. Će ti gledati na televizor? Ja, hoću ti želji prošli intervencije čista. Kaže, ja kad dođem idem na trening skvadra. Nisam čao. Dok ova izvrši brojne dana. Stvarno, već te slikim cijel les. Želim imamo počelo. Ja nešto da malo. Čisto da znate, način statični je teži nego ovaj skrbnik. Da dašar je dašar nego da neki goranjštov brat teže njega 100 kila, da se poprekaš i poveš. Ne, da popreš je kao da čigra kad stoji. Znate, svi kako se najveći igra. Vežeš korac oko nje i... Onaj statičnog tela treba da daje. Drži? Da. Ovako, lakše, naravno. Ovo stvarno. Prošte. Sadite. Gore. Zvučili strano. Druga zna, koja nije bila prva. Su isto bi bilo. Isto? Isto. Ne, izvom. Hvala. Hoćemo još jednom ataku igala. Sa bacanjem, atletimo i ovo, smijemo se i to. Znaš da nađe nešto u televiziju? Hoći izimati televiziju. Znači, ne da snimam, ali moraš da mašiš taj snimak, ne? Da. Imate mjesta tu, ne bojte stav, već. Gdje izađeš televiziju? Tako je, moguće. Ajde, posljednici. Kad ga malo pokreneš, pokrenuo si ga, moram da je. Kao kad bude škola, ne možeš da krene, ono. Nije više. Tamo. Evo već stižem. Došao dobro. Kad izvučeš, statiš i onda mora i pustiš srednjeg detalja, srednjeg sama roda posljedna da se krvna. Imaju to varijantama, varijacijama. Ali kako rušiš ovim delom koji rani, koji je tako upravo da rani su Moram se ovdje, da se ti napri, da se troši teče rani. Znaš ovo? Ne, to je
Rekao je ko te gaši. Pa mi je to. Idi nauči na mači, ne znam. Ajde še. Isto koga? Aj, baci ga. Baci. Kako radi pa? A ovaj pričao suci vesku, ovo je drugi gore, pričao emisija. Mislim, izdebalo je, ajde, to rekao si, to, tu ti ga. Jer ako sluša, pa ne ovo, već je od tebe, sluši to. Nego da se grdiš, ne govoriš. Pa i nam se diže ništa. Utreba dole. Mogu je. Jeli? Ovaj se neki sam tu, aha. Bravo, da malo uopšte. Ajde. Nešto da 4 uopšte, 4. Kako se zove sad? Evo. Onda? Evo, on će mi tjela ruku dobro. To ti ne govore ruku za što me se ruku dobro. Idi tamo. 1, 2, 3, Hajde, ja predao. 4. Okej, hvala. Skoro isto. Sad nisam potici ruke, ali... Odavde. Više ti gre. Ima više varijata. Čisto da znate. Postoji način kad ideš korak napad. Sad ti ulačiš. Ovo po meni je teže. Mnogo lakše kad je sa strane. Znači, ruke krene malo više, učiš. Pošto Šiko radi odgovarac da mu ruka bude nisko. Znači, mora malo da ga digne. Pa da možeš da mora. Ili bio će uzeti neke lekove, nije red da radi za pristupe. I rekao, što si za 6 meseci? Ja tu sam jednom godiš rekao, leti mi se ne drže, rekao, mislim na pritisak. I kaže, i ja sam isto mislio. Vi ste mislili? Pa zna, sve smo prije. Tamo ne drži. Hvala. To je neki fikve. Znači, ne na dole, odavde mi vučeš. Više. Nije tu, nego tu. Samo ovo. Note. Gotovo. Nešto u redu da nam Se sličujemo, Pa da mi stvara više napada da još ovo isti bok. No? Dok je vezira? Ne bivši. Vidi, ti sam 70 kila, da dobiješ još 20, ti ćeš ja. A znači ako dobiješ 20 kila, možeš da mi se ne upravo možeš uopšte ne možeš. Biće vanče. Biće ovako se okrećeš, ovo je malo. Okrećeš si skupova. Šta je bilo? Onda kopatak ovako, veliki. Ne, mi je drugi idu 15 godine. Onda je vježbu kupuvat sad, da vježbu je rošnicu. Čim kupe kuću, vidiš u manje da će opet sad. Možda ovo je koštimo neke pare, pa ne možeš desiti u poredu. Zoveš na seminu. Pa je. Da vidiš baton. Pazi, kad ima našta žena, znaš kako sad je. A? Koji ima? Pa se jake zemlju. Ali nije se odrekao i ovih. Pa zato što je Jusem daje mogućnost, ja znam da rekao da ne kažem.
Rekli više nećemo prije dogovoriti šta ćeš, jer? Nije kako bi. Dobro, bio je u braku. Nije mi učutovao, ali znači su nema dvoje. Eto zašto. Moraju se odreti nadaču. Ako nisu nešto odrečvali zadnjih 4 godine. Pa dobro, možda specijalne godine. Inače, moram da bereš da i da uzmeš ime prvo da pročite. Bilo koje. Pa, ko su ime i oproškali. Ja mislim da politika naša Nije bio trening ovdje, to je bilo prekjuče. Da, ja treći od špirstva na koji treba da mogu da se... Nežno! Zgrađite slučaju, nije naravno. Ti malo se gledamo da te ovako bacam. Evo, znate. Jako sam čovjek. Ovo je suše, prepotetno da švaku. Radio se sve. Ja nisam. Naravno, znam da je mnogo lepše i lakše kad se uradi ovako. Aj, pravo znaš. Pravo znaš. Znači, gledaš da budeš meker, kao što si inače meker ovo kad plivaš, ko pliva ovako. To smo učili od... Koga? Daš? Što si popaj postavljao? Da ga držiš jako sad. Znači, dade. Grupa pa gore, jedna grupa. Pa duže traje, ali ovaj baci 20 puta poradi. Baci 10 puta radi na silu. Pa kreni. Gledajte ljudi. Ova. Nije tako lagano, gledajte. Moj. Makar da ne. Sreću što si dobio diplomu. Ne mora vratiti kao. Čekaj diploma, znači. A čekaj ima onaj period da se relati, recimo, 10 godina pohođe, Ma nema, nažalost. Kada ružba. Mora gdje ponovo lekarski pregled. Više si možete. Ja ću ti dati Daš pre 15 godina kad si 20 godina. Došli klinci piti gdje su prijeve za hino. I onda ono tetko piti, svi ti imate prijeve za polaganje za hinoa. Ona kaže, vi treće došli da pitaju. Ajko. Zašto ovdje? Nema tamo. Pa ovo hoće da dobiđe, znaš. Da ti je lakše da te napadne s druge strane i kraće. I sad ti kraćeš nas, tako znaš. A sad ne znaš ko te napadne. To je tačno. Treći, ajmo.
Ajde, Ti prvo prebaci ono odavde, a onda... da, prebaci ove tamo, pa onda... A onda se okrene. Pa vraća. Sad ti krene da... Aj sad bio odavde, okreni lice. Da. Dobro si sad. Aj sad, veći iza. Ajde, molim. Iza. Ajde, daj, uspjeh da ne radiš. Da te bacim tamo. Kao što ga vozi bicikl, ne kažeš leva, desna, leva. Ali vozi se sa dve kuće. Ne mogu da... Dva. Pa nije. Trbuke. Ovo nije ovo sve to drugo. Ja mislim da ne se ne. Ajde. Kad si multitaskinguju. Ovo je ti šetnju bacanje, ovo prosto je tu kontrola. Ovo stiska, svaki čas. Da. Ozbiljno protiv. Ma drži ko padurne, znaš. Da hoće do policije. Ne mislim pa. Ajde. Dobro, što se opali? Vidiš da je trče, ako je baciš tamo. Pa priđi do vas. Straga. Nije ga strano. Bicikl ne, baci. Tako. Gore je strah. Prva ruka. Patiš preko ruke koja se zove... Tako, ajde. Levo, ajde. A da je gulati u pašu se, ajde. Dobre. Da je gulati da je tu u pašu. Ajde. Dobre. Skada. Ajde, počnem po policiji, ajde kako držiš. Aha! Kući ovako s bubom radim po 2 sata. Daš ima na buba? Ti dobro srce. Ne biš pisao.
Ovo ti je ovako drži, da ne padaš i noći. Znači, moram tamo. Staće! Drugo zavodiš i... Sad ću. Jako si malo, spusti se niže. Niže se spusti, lijepo. Niže. Niže se spusti. Spusti se niže. Vidi. Ne možeš da se držiš. Ne možeš da držiš jako dalje. Mora da se... Mora da se spustiš niže. Onda probaj. Spusti se niže. I onda se nakačiš vjero da vađiš. Niže. Ba niže se spusti. U kukovima. Spusti se u laktima niže. To. Vjero. Ja sam bio nego je ovo. Imaš ono isto ko svačiš. Kakvi svačiš? Dobre, bravo. Vidi, ono kako pomisliš da treba pa potrebe. Ako te držiš za levo, ti desno. Desno ti levo. Ti ne nisu. Pa ne može veći. Daš? Ajde, čekaj. Evo, ja ti znači se skrenem. Evo. Ruke ispod. Dobro jutro. Ajde, držite. Priđi kaj izbaciš tamo, priđi tamo. Padaj na vama. Možeš tu da crkati. Ajde. Dobro je bilo. Kreni se. Ma ti si krenula svoj vetar u jedna, baci ga. Ajde, tega nisi teško. Pa ostavi gore. Bude ki me najge, ko šiku najge, budu gore. Lucija. Op za krene. To. Znači, ruka koja ti je slobodna, njom padaš. Nije li jasno? Znači, desna, kako? Bravo! Bravo! Moguće da gubi vremena. Tako je, ajde. Kad krene kretanje, krećeš.
Samo tebe da je nešto teže tebe. Ajde, hoj. Ajde, ti si to. Ti si lako pokazati. Ajde, ruke gore. O, kako se radi sjajno. Ruke gore. Izvuci ga. Eto kako. Ajde, radi se to. Koji mi kapo. Čitko se. Mušu da mi še kada. Ovo je mene žilo sve. Ajde, ajde. A kako, dobro, znaš kako je nešto? Kaj si crpo po konji? Ona je samo što je. Ona ne može. Ona ne može. Kaže, treba gledati zapis da si popravo, no? To i druga. Tako je. Pa nema veze. Sada ti radi da se vodi. Aj sad, ruke gore. Uci ga. Zdravo, tako je. Ruke ispod. Ispod, do. Bude na što. Pas. Ajde sve. Ajde što. Uci ga. Malo ogledalo, tako je. Okej, reši se. Još ovog velikog. Ovog najvećeg da baci. Preostaje još gore. Bravo.